I sad dogodi se da pred svetsko prvenstvo u Španiji, oni su imali pripreme na Ohridu. Trener golmana je bio isto Pantelić, ali i Ilija. Ilija Pantelić je bio golman Vojvodine, čak i u Bastiji bio. I bio je trener onda golmana. I sad, jedno jutro, meni Miljan priča, dolazi Ilija Pantelić, sako, odelo, dve torbe ovo i Ilija, pita Miljan, Ilija, gde ćeš? Pa kaže, ja idem. Pa šta, neko umro u porodici? Ne, Čičo, nije. Pa čekaj, gde ćeš? Imamo još nedelju dana pripreme. Pa kaže, da, imamo mi nedelju dana pripreme, nego samo ja, Čičo, da vas pitam nešto. Ko će da brani na svetsko prvenstvo? Ja ili ovaj Dragan Pantelić? Pa kaže, kako me pitaš? Pa, Dragan Pantelić. E, pa kaže, ja ceo trening stojim na golu, on meni šutira. Kad bude obratno, kaže, ja ću da... I onda je Miljan pozvao Pantu i dogovorili se. Jer on je Panta prihvatio bre i u reprezentaciji penale da izvodi. Medina mi, ja najgini to trija mi den. Με το πέναλτι του Πάντελιτς στο εφιαλτικό θα λέγαμε αυτό πρώτο ημίχρονο εδώ στο Σπλίτ.